Evo kako ja ću najprije da vas podsjetim da je Zavojsko jezero i prostor oko njega, da se nalazi u Parku prirode Stara planina i da je resorno ministarstvo nadležno za sve objekte koji su na tom prostoru. Ono što su naši sugrađani možda čuli, možda i nisu, da je u toku izrada plana generalne regulacije Zavojskog jezera. To je jedan dokument koji se čeka već i o kome se priča već dugo godina. On je u fazi izrade i tokom sledeće godine bi trebalo da bude završen. On će sagledavati prostor jezera i sav prostor oko jezera, između ostalog i objekte o kojima pričate. Kroz plan generalne regulacije će biti definisani uslovi za ozakonjenje postojećih objekata, za izgradnju budućih objekata i jedan od uslova će biti i rešavanje problema otpadnih voda, odnosno uslov će biti da svi objekti imaju rešen odvod komunalnih otpadnih voda. Sada vidjet ćemo da će, verovatno će to biti vodonepropusne septičke jame, ali, kažem, sa završetkom tog plana ćemo konačno da se krene u rešavanje problema i o postojećih objekata i onih objekata koji će se verovatno u budućnosti graditi. Vi znate da je tu bilo puno problema, da je bilo otklanjanje nekih objekata, Bilo je rušenje, ali da. bilo je rušenje objekata pre nekih desetak i više godina, ali kažem, ovo je sad prvi korak da se sagleda celokupni prostor oko jezera i da se definišu svi oni parametri koji treba da ispune objekti koji su gore. Koliko je to daleko od realizacije, s obzirom da se tamo život odvija, da ljudi dolaze tamo i odmah je pitanje gde idu te otpadne vode sad? Znači, ono što sam i rekao, ja se nadam da negde polovinom sledećeg godine će taj plan biti završen i to je prvi korak da se krene u ozakonjenje. Ja ću da podsjetim da su objekti gore nelegalni, da nije urađena ni legalizacija, niti da se sada radi ozakonjenje. Mi smo određeni broj predmeta prosledili ministarstvu, znači naši sugrađani su podnosili zahteve, te zahteve su prosledili ministarstvu, ali kažem, još uvek nisu rešeni. Tako da, taj planski dokument je osnova da krenemo da rešavamo taj problem i sa objektima, a i sa ovim konkretnim problemima koji se tiče odvođenja otpadnih voda. Možda neki od objekata gore imaju septičke jame, ali kažem, o tom potom, kada se donese taj plan, onda će da se to i sagleda. Dobro, da ne širimo sad problem, ali pretpostavljam da kada su gradili oni gore, da su u okviru tih nekih dozvola, da im je bilo, da su imali, ajde tako da kažem, zahtev i da reše otpadne Nemaju vode. dozvole, o tome se radi, da su to nezakonito izgrađeni objekti. Da. Znači, to su objekti koji tek treba da budu ozakonjeni.